Ja sam Bumber, Radmilo Bumber, dugogodišnji turistički radnik i vodič. Bavim se turizmom od daleke 68. godine. 6. marta 68. godine prvi put sam seo u autobus. Za vreme moje, ovako da kažemo, bogate karijere, prešao sam hiljade i hiljade kilometara i po Srbiji, i po Jugoslaviji, i po Balkanu. Tokom putovanja skupio sam mnoštvo raznih recepata. Pa malo ćemo napraviti neku priču, malo ćemo napraviti neku hranu po tim starim, dobrim receptima i to će biti i za vas i za nas pravi gušt. Dragi moji ljubitelji gušta, leto je napokon stiglo, ja sam spakao kofre da vas povedem na jedno posebno putovanje. Zemlja u kojoj vas vodim je centroevropska zemlja, čuvena po neverovatnoj prirodi, čistom vazduhu, prelepim planinama, jedna od zemalja sa najviše vode u Evropi. Ovdje su ljudi gostoprimni i ima mnogo prijatelja koji me čekaju. Naravno, u ovoj zemlji svi dobro jede, jer u suprotnom šta ću ja ovdje? Da vas više ne bi držao na izvestnosti, okrećao današnju destinaciju. Idemo u Sloveniju. Idemo da uživamo u rimskim termama i da pravimo međumorsku gibanicu. Ljudi moji, kako je brdovita ova Slovenija. Jedva se popih do ovde. Još treba se pepri na termi. A pogledajte ove sekvoje ovde, stare sekvoje. Pazite, ovo je podsjećaj na Henrika Senkijevića i njegove priče, fantastične priče. A mi idemo da pričamo jednu priču kako dođoše Rimljani u ova brda, kako dođe Vuk Karadžić ovdje da se leči, kako sam došao i ja. Ja sam došao autoputem, pa malo da ne bi smo plaćali drumarinu, malo smo skrenuli odmah sa autoputa i lepim, finim putima smo došli do rimskih termi. A zašto smo došli u rimske terme? Čujte, pre nekoliko godina, neću da kažem u desetina godina, neka gibanica. I oni kažu gibanica i gibanica, a ja mislim ona masna gibanica, lepa, sa sirom i kajmakom. I oštrio sam se tamo negde od Zagreba da jedem gibanicu. I dođem ovde, kod Bržice, dođem ovde u rimske terme, kad ono slatka gibanica. Ali mi se sada, pao mi je šećer do ovog brda, sad mi se jede ta međumurska gibanica. I idemo da je pravimo ovde u rimskim termama. A ja malo da popravim nogicu, da se kupam kao i lepa princeza Murat, sestra Napoleona. A moja drugarica je tu negde. Moj prijatelj Miha nas čeka da nas vodi u upoznavanje ovog dela Slovenije. Gde si, Miha, vidi kakva brda ovde u Sloveniji. Pozdrav. Pa, pazi, ajde što ste vi tu. Nego zamisli, od Beograda do ovde preko 20 imperatora rimskih. Oj. Kaj si dobar? Dobar, uvijek dobar. Vidim veselo, ovako sportski tip. Pa, evo, malo posle korona, ali dobro. Pa, dobro je. Ajmo, pazi, uželo sam se ove vaši štruhli, uželo sam se, čuj, da popijem malo ove rimske vode koje pio i Vuk Karadžić i neke još lepe i ružne žene. Pa to ti je sigurno najbolja voda u Sloveniji, ajmo. Ajmo polako. Rimljani i ja imamo nešto slično. Umijemo da sprovodimo hedonizam na najbolji mogući način. E, Miha moj. Evo, da popijemo malo. Da popijemo malo vodice pre nego što idemo da kupujemo i da radimo. Ajde. Ajde. Samo zdravlje. Ajde, živjeli. Ajde, živjeli. Kad je mogao Vuk Karadžić, kad je mogla Melania Trump, ona je tu u blizini, dolaze ovdje kao devojčica da pije vodu, pa možemo i mi. Da. Da, evo. 39 stepeni, lepa pitka. Šta si rekao, da se ako se namažem, pa onda ti je kao balzam, onda imaš mekanu kožu. Stvarno? Da. Posle nakon par minuta, ono, osjetit ćeš mekanu kožu, super je. Ja to volim zato što treba da se ženim, pa onda da... Evo, ima puno kalcija, dobro je za kičmu. Za sve? Za sve. A mi idemo da tražimo, da radimo. Ajmo raditi. Ajmo. Ajmo.
Čuo sam da ovde postoji objekat koji je spoj muzeja i seoskog domaćinstva. Tako da sam sigurno da ćemo ovde naći i hranu za dušu i namirnice za današnji specijalitet. Sad smo samo par minuta od naših termi na super mestu. Seosko domaćinstvo, što bi da, se da, i gde se rodio najpoznatiji pjesnik u Sloveniji. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Radmilo Bumber, kako ste vi? Ja sam Augo Staškac. Domaćin. Domaćin i čast mi je da vas vidim ovde. Ako ste već ovde u termama. I nama zadovoljstvo. Ovde živite, radite. Mi ovde živimo, ovde radimo. A kažite me, odakle ste vi? Mi smo iz Beograda. O, lijepo. Pa ste iz centra Beograda. Pa da, pa znamo mi i to. Evo, i veseli me, veoma me raduje da ste ovde kod nas, kod ove kuće gde se rodio naš veliki slovenački pjesnik. I mi nastavimo njegovo delo. Njemu u čast, kuća stara oko 500 godina. Meni Miha rekao i ja to posle sam se setio na Kalivegdanu, ima spomen ploča. Da, ima ploča u njemu, da. A kažete, čim se vi bavite, sve što imate muzej? Pa imamo muzej, a muzej ovako. A inače imamo ovde malo imanje, imamo stoku i pravimo sir od ovčeg mleka. Svaki dan muzet? Svaki dan. Pa imate još nešto, sve nama trebaju jabuke, nama trebaju orasi, nama treba, šta vam još treba, brašno. Skuta. Da, i ovo skuta za ovaj i sir. Pa dobro, možda će se i nešto naći. Šta se nađe da, nešto, da. Sigurno. Da, sigurno. Da ne mora da lutamo levo, desno. Pa ne treba, evo. Bio sam u pravu da ću ovdje naći sve što nam treba. Prijatno društvo, kvalitetno meze i gostoprimstvo kako se retko sreće. O, jeste došli iz komšiluka? Došao. I kako su lepo? Od brata? Pa od vođaka. Dobro, sejte malo sa nama. Evo, mi smo već bez pitanja sipali. Ček da probam. Evo, izvolite. Kažete nam koje sir ovde? Pa, ovde imamo sve od ovčeg mleka. Imamo sa semenke od tikve, sa čilijem. Ovo je sa čilijem? Ovo je sa čilijem. Aha, odakle taj čili? Pa čili nam je tu iz Rogaške Slatine. Stvarno? Jer nekdo goje čili. A ovo vam je škripavac, ide mladi sir, i starani zorjeni sir i polatvrdi sir. Ovo je polutvrdi? Da. Ajmo mi da nećemo na suho. Ajmo mi da živjeli. Ajde, živjeli. Sve smo živjeli. Kupili, pazi, sve smo kupili. Jabuke su tu, orasi su tu, sir je tu, mak je tu. E, možemo da kuvamo polako. Možemo kuvamo, ajde živjeli. Mi ćemo sad malo duživamo pa se vidimo u nastavku ove naše slovenačke avanture. Bre, umorio sam se šetići sa brda na brdo. Bre, ajde što mi je jasno što su Rimljani onoliko puta dolazili od ozgore, gore, dole, pa se šetali. Ajde mi jasno nije i što Nemci su dolazili ovamo, pa se šetali, i Austrijanci. Ali Vuk Karadžić i ja što se šetam, to mi nikako, bre, nije jasno. Jasno što da se lečim ovde, ali ću da napravim nešto slatko i lepo i dobro. Dobro, kako je rekla moja drugarica Smilje iz Laste. Neko se seća, neko se ne seća. Bila beše lepa žena. I Smilje tako na meni, idemo da jedemo gibanicu, idemo da jedemo gibanicu. Popal mi se na vrh kosu, tada sam imao kosu. Bio sam visok, plav, atletski građaj, muškarac. Mislio sam gibanica sa kajmakom, pa sa sirom, pa sa onim. A ona meni uvali jabuke, uvali mi skutu, uvali mi orah, uvali mi mah. I kad ja pogledam ono slatka gibanica, i uz tu slatku gibanicu ide svašta nešto lepo. A ja proćam da idemo da napijemo gibanicu, pa idemo dole da se kupamo, gde se kupala Murat, pa možda mislite se čak i Melania Trump tu kupala, gde se kupa Vuk Karadžić i da se lečimo.
A sad jedan od mojih omiljenih delova svakog putovanja. Spremanje hrane. Kako se zovete? Helena. Helena. Ja. Ja, Radmilo, kako se to lepo, a? Kako to lepo ide. Hoćemo da pravimo ovo? Dajmo. Ajmo. Jel, hoćete vi da otvorite? Lako. Ajmo. Ajmo. Hoćemo ostavimo malo brašna? Malo še. Evo ga. Da ne kažete posle kako nisam pomogao. Dobro. Evo izvolite. I kako to vama lepo ide od ruke. Vrelo prhko testo i samo tako ćemo pravimo tu lepu gibanicu. Dobar je. Testo mora da bude hladno. Ja. Ovo je samo pola sata ostaje u frižideru, a mora da bude čitavu noć. Prema tome sad ćemo da se pomućimo, ali ćemo čitavu ovu da stavimo u frižider pa da je napravljamo. Ali mi žurimo da je da se kupamo. Slovenački makaroni. Potrebno vam je 500 grama makarona, 100 grama margarina, 2 decilitra soka od paradajza, 200 grama sitnog sira, 300 grama trapista, jogurt, pavlaka, muskatni oroščić, 5-6 kašika prezle, kesica majoneza i dobar apetit. Skuvajte makarone. Vatrostalnu posudu premazati margarinom i posuti prezlom. Staviti pola makarona pa preliti rastopljenim margarinom, sokom od paradajza, majonezom i sitnim sirom. Zatim stavite ostatak makarona i prelijte smesom od jogurta, pavlake, jajeta i muskatnog oraščića. Preko svega toga stavite rendani trapist i zapecite u rerni. Posle toga sesti i uživati u ovom jelu. Prijatno! Ovo je kubanski konjak. Evo kako lepo miriš. A ovo ste vi napravili začine. Šta ima sve unutra ovde? Ima cimeta? Slatkor, cimet, klinički mleti i muškatni orešček. Ovo i baš lepo miriš. Lahko bi dodali limonino lupinico, ali še kakve začimbe poljubno. Odlično. A inače, znam da, da ovo je mak iz Makedonije. Mogoče. 100% znam ja. Vidim. Da malo posatkali. Za čimbami? Be. Super. Ovako. Može ovako? Može. Biće to jako, jako dobro. Je li dovoljno? Dovoljno. Dobro. Sad korica. To je vlečeno testo. Dobro. Iz moke in vode. Dobro. I sad ide... Skutina del. Tu smo dodali skuto, sladkor, limonino lupinico, rum in te začimbe, mešanica je že noter. Hvala. Po ovu dođe kao da sam ja ovaj zidar, dunđer. Da. Sad ću da ga zidemo malo ovako. Super. Orehe. Dobro. Ajmo, orehe. Znate, u doba Vuka Karadžića niko u Srbiji nije mogao da se oženi ako nije pre toga zasadio stablo oraha. I zato još uvek ima u Srbiji oraha, iako mnogi kažu orah je baksus. Cvrcge veze na ustezen. Orah je dobra stvar, lekovita stvar. I jabuke. I koliko se stavlja ovo u rernu? Urobo po, približno. Stvarno? Ja. Če imamo viši pekač, lahko damo več nadeva. Dobro. Ja, mi ga nimamo. Helena je pravi profesionalac, a kao što vidite, ja se odlično snalazim u ovim slovenačkim specialitetima. Jedini problem je da dočekam da gibanica bude gotova. Jer što više učestvujem u pripremi, sve mi više pada šećer. Bledska krempita. Bledska krempita je nezaobilazna atrakcija Slovenije, čiji smo recept rešili da vam odamo. Potrebno je litar mleka, 6 komada jaja, 11 kašika šećera, 6 kašika brašna, 2 kašike gustina, 2 kesice vanil šećera. Odvojite belanca i mikserom umutite sa 4 kašike šećera, pa dodajte brašno i gustin. U to sipajte 2 decilitra mleka. Mutite dok ne postane homogeno.
Zagrejte 8 dl mlijeka i dodajte 5 kašika šećera uz mešanje. Postepeno dodajte umućena žumanca. Kuvajte dok se ne zgusne. U drugoj posudi ulupajte belanca sa 2 kašike šećera. Sipajte u smesu sa žumancima i dodajte vanil šećer. Nanesite topo fil na koru za krempite. Preko fila stavite ulupan šlag, pa preklopite drugom korom. Želimo vam bledski ugođaj. Začina ovi? Seveda. Da bodeš, da diši potem po celem hotelu. Tako i treba. I uzorec u neki šampanjac ili neki roze ili tako neko lepo vince. Kako će to bude fino. Mi odosmo sada da se kupamo. Odosmo u Vukovu i Muratovu kadu. Tako je. A vi ćete sada da pečete, to je tako? Bom, u blubi. I vidimo se za jedno sat i po vremena. Vidimo. Prijetno. Prijetno. Jesu teška za penjanje ova Slovenačka brda, ali su mnogo, brate, lepe. Miha, opet teka brda me votiš. Pa, Slovenija, nije to Triglav, ali okej. Okay. Pa dobro, znam za Triglav, 2800 metre. Da idemo. Pa, požalio si mi se da si dobio dva put koronu. Jesam. Jesi? Jesam. I sad te vodim na rehabilitaciju, na API terapiju kod mojih kolega. Ja sam i vakcinisan i sad rehabilitacija, jedan da budem ko dečko. E. Tamo da se ženim, ali tako? Može, može. Ajde, ajmo. Joj. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, dobro, izvolite. E, evo, uzao sam ja odmah. Hvala. Naš medeni liker. O, baš lepo miriši. Živim. Ja. A vi? Kažete meni, koliko imate pčela vi ovde? Košnica? 200. 200 čebeljih gospodarnih držin. Tu na domaćem dvorišću. I košta kilometa? Pri nas? Da. 12 euro. Uuu, ali je skupo. Pa ni, mi smo s našimi medovi v shemi kakovosti, kar pomeni da je med više kakovosti, kontroliran, pregledan in da ne vsebuje veliko vode, sladkorja pa sploh ne. Hoče biti ove godine med, hoče? Pa nekaj bo, ampak ni dobro, leto slabo. Miha je meni ovdje dovolj da me vi inhalirate, hoče me vojite tamo na inhalaciju. Pa... Ajde. Boma šla. Ajmo, čak ja ostavim ovo da ne idem tamo sa likerom na inhalaciju. Ajmo. Sve je lakše po svakoj dobrodošlice, a je zdravlje, jer gdje ćete veće zdravlje od domaće rakije. To je eliksir za sve probleme. Preko što se prepustim uživanju u blagotvornim temama, rešio sam da vidim muzej posvećen istorijatu ovog hedonističkog raja. I zaista ima šta da se vidi. Ovdje su boravile mnoge značajne ličnosti, poput Vuka Karadžića, cara Ferdinanda, Napoleonove sestre i evo na red sam došao i ja. Rimske terme imaju dugu istoriju. Prvi put se pominju daleke 1486. godine, a zaživile su 1840. kad ih je kupio Gustav Adolf Urlih, trgovac iz Trsta, koji ih je posvetio svojoj voljenoj Amaliji. Ovo mesto je čak bilo i bolnica za lečenje nemačkih vojnika tokom Drugog svjetskog rata. Od tada pa do 1931. godine ovim mesto upravlja Jugoslovenska narodna armija, a sad je dostupno svima, iako se ne bih bunio da je upravljam ovim mestom. Sada dosta sa istorijom, idemo da uživamo. Prije mi ovaj gospodski nivo. Znaju Slovenci šta valja. Ljudi, kako ovo lepo izgleda. Ovo je bre da dođete ovde na svadbeno putovanje, na vereničko putovanje, na godišnji bre odmor. Nisu bre bili ovi Rimljani za džabe došli ovde.
Evo ja peti, šesti put ne dolazi za džabe. Nadam se da ću ovog puta da se oženim baš ovde. A slušajte, idem da se kupam u Kadu. Ljudi moji, posle par sekundi ovde zaboravite na sve muke i stresove. Ljudi, mesto za bogove. Mesto za mene malog bogića. Dođite ovde u ove rimske terme i uživajte kao što ja uživam. I svi oni znani i neznani belosvetske, krunisane, nehrunisane glave ovde su valile svoju guzu, pa evo i ja. Dođite, uživajte i odrte. Vukarđić bio čovek šeto, znao, video. I ona Murat videla. I zato vidite pored mene kako to lepo izgleda. Topla vodica. Božan degustaciju jela koje ste spremao. A kad je još u ovakvom ambijentu, ne postoji veća radost. Miha, možeš ti da nam otvoriš vino? Pa naravno, da evo, naša domaća. To je vaše vino? Da, da, da. Vino iz, termi? Je. Evo, ja ću za vas. Nije iz termalne vode. Hvala. Iz termalne vode? Ne, nije, nije. A niste, no, dobro, dobro. Evo, ja ću tebi malo gibanice. Hvala. Pa ja ću malo sebi gibanice. Lepo izgleda ova gibanica. Lepo smo mi napravili. Odlično. Super. Ali kako je pomogao Radmila, slabo. Je bilo nešto od njega. Bova zelja probali. Dobro, ajde, ajde, prijetno, prijetno, ajde. Probajte. Bova na zdravlje. E, to je moja najljubša barva, vinsko, dečave, kozarco. Stvarno? Ja. Ajde, živjeli. Živjeli. I da probamo, a? Lepo, ajde da probamo i ovo. Da su vi napravili ovo što je mene Smilja mučila. Gibanica, gibanica. Vidite kako ima, vidite koliko redova ima. Puno redova. Znaš kako je prevod na engleski? Ne. Over Mura moving cake. Idi. Hm? Prekmurska gibanica. Lepo je. Dobro. Sočna je. Možete sudati. Petka. Čin. Čin. Je li dobro ispalo? Pa ne bi tako dobro, da niste bi pomagali. Vi i ja pravi smo par. Tako bi? Je, jeste. Miha, hvala ti što si nam pomogao danas. Unešetili smo se, nakupali smo se, meni noga pomogla. Sve ovako lepo ovde, u intervama. Pa nije još gotovo, još ćemo, se opustiti. Samo još polaga. Malo, dugačka je noć predava. I zato mi ćemo sad odemo negde u život, da vidimo šta ćemo da nađemo, šta ćemo da uradimo. A vi gledajte nas ponovo i Čiča Miča gotova još jedna priča. Ajmo živjeli. Ajde. Dragi moji prijatelji guštenje, nadam se da vam je bilo lepo na ovom putovanju, uprkos zazubica koje sam pravio. Ovo je tek početak uživanja i iznenađenja koje sam vam spremio u narednim epizodama. Vidimo se ubrzo da još lepše destinacije sad odoh da dobrošim ovu gibanicu.